Pozdrav se Kiraši, ovoga puta je Čej za kamere i ne, on nije kocka, iako vi mislite da je kocka, nije, neki od vas to misle, ne misle svi. Šta je suština? Suština je... Čej je moj brat, to je da, suština. Čej je njegov brat i ovo je Mića. Mića je čovjek koji ima A320 matičnu ploču, odnosno još uvijek ima i prosto je nevjerojatno da kombinuje to sa posljednom grafičnom kartom, custom water coolingom na toj grafičnoj karti i ovom predivnom kućištu. Ali postoji takve osobe, šta da vam kažem? Verovatno je, to možeš da vidiš ovde. Tako da smo odlučili da napravimo konačno valjan upgrade i da dobiješ konačno jednu prelepu priču, gde ćemo imati N7 B550 matičnu ploču. Za prvo korišćenje, pošto još uvijek nismo našli 3600X, odnosno čekam drugara koji ima polan procesor, daćemo da koristi 3300X i ubacit ćemo jedan NVMe SSD, Koji smo konačno prošli put pokušali da stavimo, ali A320 to nije dozvolila. odnosno chipset matične ploče ne dozvoljava. Pa da ne tupim mnogo, ovo će biti specifičan i po tome što je Mića izrazio želju, ne znam odakle mu ideja, ali ne veze, da on odradi ovaj upgrade, ja ću samo da ga nadgledam. Tako da neću mnogo da pričam, ali imam dugačak šrafciger, pa ti sad pazi, dečko. Kratak predah. Dragi sekiraši, ovaj video je podržao i CD Key Offer, sajt specijalizovan za prodaju pristupačnih ključeva, a po tim se podrazumevaju i ključevi za video igre, ali i softver. Primjera radi Windows 10 OEM ključ je trenutno na velikom popustu. Ako iskoristite promo kod X, dobit ćete dodatan popust od 25%, te možete dobiti Windows 10 OEM ključ po još pristupačnoj ceni, a možete odraditi i upgrade na Windows 11, pa će on biti permanentno aktiviran na vašem računaru. Pored toga, kompletan Office 2019 Pro Plus ćete dobiti po ceni od $46 ako ukucate X kod. A sada, vratimo se nazad na video. Ok, ajde vidimo kako će ovo mali kralj, tako da inače on na Instagramu, ej, mali kralj. Bari svestan svoje količine. Dobro. Ovo je odradio ko mene pitate 10 od 10. Znači, tako vi to rešavate, mali kraljevi. Dobro, pažljiv je, vidim da je pažljiv. Tako me tata učio, šta ću? Ono isto bilo 10 od 10, tako kocka piše 10 od 10, okej. Sklanja stranicu, stavlja na bezbedno mesto, snimi tamo da je stavio na bezbedno mesto stranicu. Dakle, stranica kako god da padne, ne može ništa se desi. 10 od 10. Skida i drugu stranicu, svestan da ćemo imati s ovih strana poteškoće. Stavlja stranicu pored ove stranice na ovu stranicu. Sjajno, znači 10 od 10, ovo je ček. Pomera sa strane, za trenutak sam mislio da će da uzmemo matičnu ploču i da je otvori odmah, nećemo čuvek. Ali nećemo da otvorimo. Dakle, Mićo, izvoli šrafciger. Htio sam samo, zaboravili smo dodamo da ćemo vratiti napajanje koje je bilo u kompjuteru, čiftekovo, a ovo vadimo napolje jer smo probali da li je do njega bio problem. A čekaj, koliko vati ima to napajanje? 1200. A ono... 1250. Tako da, pazi, nadziram ga, znači gledam kako, okej. Znači, držanje šrafcigera, ovdje se vidi da dolazi iz autoindustrije, odnosno se loži na automobile. Jesam li pogrešio? Jesi. Kako bre? Zato što od skoro imam dozvolu za motore i sad su mi to presije. Dobro, ali dolaziš iz autoindustrije. Nije to autoindustrija, motori su... Ovo mu je 1 od 10, razumšao ili bezobrazan. Vadi 24 pina, dobro. Sviđa mi se u kom pravcu razmišlja, ovdje su lepši kablovi. Na ovom? Viš, ovo nikada ne radi. Ova grafična karta poprilično dosta vuče struje. Napajanje mora bude mega kvalitetno i mega da budu dobri provodnici i da je relay dobar, da bi provukao i ovdje struju. Nisam imao kablove više sada. Dobro, razumem sve, ali 4 od 10. Kocka dodaj 4. Ali cijela fora je da uvijek stavljaš sa dve grane direktno. Osmopinac. Vađenje 10 od 10 iz jednostavnog razloga što ima male prstići. Za Duleta ocena manje jer je bio 4 pina jack. Alo bre, znači osmopinac je jack, a što ti izvadio pola od 8 pina je tvoj problem. Ok, zna da provlači kablove kako treba, to je sve on to jako dobro radi. Dobro. Jako sad pristupam problemu. Ćeš prvo da izvadiš celo napajanje, a? Da. Dobro, okej. Ali napajanje je Ridemaxovo Cobra Power. Chiptek nije što je nekada bio, ali ova serija je skroz okej. Znači ovo je teško napajanje. Ovo su isto mogući problemi. Viš ovdje kako nije bio skroz konektor pritisnut. I tu isto može kad nije dovoljan kontakt da dođe do problema. Tako da uvijek obratite pažnju na ove konektore
uvijek ih sabite, što bi se reklo. Prvo ćemo da izvadimo ploču zbog težine i lakoće okretanja kućišta, to mi je... 10 od 10, 10 od 10, znači ovo. Inače, ono što je jako zanimljivo, Miće je nekada davno sklapao računari i prvi računar je sklopio čevu, odnosno svom rođenom bratu, tako da je to jako lepo. Ovo što je odložio šrafove ovde, da se ne izgube, 10 od 10. Miće, ovo je u stvari 25 od 10, bravo majstore. Ne, vidim ja da ovaj momak će jednog dana bude i dobar otac i, ma nema, drug, sve. Drug. I sve. Sve, jer to se vidi od računara, počinje sve. Gledaj se od ovo. Kineski štapić je Tako je. jedna jako zanimljiva stvar, Izvali. ali znaš šta je problem? Šta? Zašto i oce, mislim i oca bi možda imao kući, ali ja nemam, jer ja ne jedem Kineze. Pa niko od nas ne jede Kinezi, jedemo kinesku hranu, kako si budala. Ne jedem ni kinesku Pa hranu. neverovatno te ono, liko ono uzme pojede Kineza. Moj savjet je dobro što na stranu, i zbog toga što poštuje savjete starijih 10 od 10. Pažljiv je, spretan, evo pošto smo tu, red je da pomognemo. Viš, ovo je bukvalno ceo vodeni lup. Jako sam ponosan na ovo sve. Viš, ako smo to lepo rešili, to ćemo sad stavimo ovde. Dakle, ovo je ono što bi Miću radio, tako da 10 od 10. A vidi kako je lepa, mala, slatka, kompaktna. Ajde što je ima ovu matičnu pločinu, obratite pažnju sad ta kablove, znači ono, ovaj fancy, imate ovaj slivovan, ovaj plav, ovaj, bukvalno imaš sem ketchup, onu priču. To mora stavimo lepe crne kablove sada. Promeni ti čikadula, sve ne me brineš. Imaćeš USB-C, brate, na matičnoj ploči koji ti radi. Pa nije to, brate, ono, smešno, brate. Imam čitač kartica kući i sad skidam kućište kući da ga donesem ovde. I ovako taj USB-C na jednom čitaču, a na drugom ima USB-C i USB. I ovako kao da li da vratim sada taj jack u čitač, kao pa nemam gde da uključim. Imaću gde da uključim kad se vratim kući. I povežem i odložim je na stranu. Nema, viš ti kako to ono... Evo, pogledajte kvalitet matične ploče. Pokaži, molim te, snimi, prvo pokaži idemo što se desilo. Pa izvukao sam, ali ostali su pinovi svi tu. Izvukao je, znači, ceo konektor, znači, je izvukao... Pa neverovatno ono. Pa što neće da ispadne. A gledaj sad... Ajde to da... Ovdje ćemo bukvalno morati... Čekaj, moram Palo dođe. Gledaj ovo, samo dođi da vidiš. Ovo sam ja morao da povežem da bi povezao power na ovo napajanje, ali to znači da ću sad moći na ovu ploču ovako da povežem napajanje. Špica ste. Pogledaj ti taj kvalitet izrade kad se ovo jebeno desilo. Drugi ramić mali, drugačije naravno nisu isti, logično, jer što bi bili oni full isti, ne moraju da budu isti. HyperX, dobro. HyperX, to je bitno. Nešto isto. Slično. Ajde imaš nežnije prstiće, brate. Skapirat ću da je pazi, moraš da ga, ne možeš tako, moraš da ga stegneš ovde, jako da ne bi iščupo ovaj plavi deo. A digo si ruke od plastike, opet voli me, ne voli me, ta priča. Ništa, ozbiljno, pa realno, razbi ga, ostali su ovde pinovi, moći će da se gurnete, samo plastika... Znaš, neverovatno, sad imamo da smo ovde... Ovde smo ostali čitavi, malo se ovo izvuklo, izašli iz ovoga, ali neće biti problem. Evo ti sva ta kablovi koji ti trebaju u životu. I nećeš verovati, dobio si u svoju matičnu ploču. Ovaj šraf će nam trebati za SSD i dobio si dve Wi-Fi antenice. Mićo, sve ti se otvorilo. Inače, koliko se sjećam, mi smo samo radili unboxing ove matične ploče. Nismo radili punu recenziju u pravom smislu te reči, ali zaista je jedna prelepa matična ploča. I što je najbitnije, NZXT. Vidi kakva je. Vidi Mićo, vidi imaš i pozadi USB-C. Sve ti se otvorilo, gledaj ovo, HDMI. Ali dobili smo obaveštenje da treba popijemo 2 čaše vode. Voda 5, 2 čaše. Koja nikad ne popije. Bukvalno ga nikad nisam vidio da je popio tu vodu, kad god mu zvoni telefon. Kad god zvoni telefon, vi ste govnari. Podsjetnik da ima telefon, to je to. Podsjetnik da ima telefon. I da zna gde je. Sad posustaje našim prozivkama, tako da... Vrate, cenim mišljenje prijatelja. Nemoj to, brate, da prljaš, brate.
9. Stavio ga ovako, direktno termalna pasta, koja je ocena, druže, ono, ukor. Ukor. Nema ocene, ponavljaju si razred. Ovo se prvo skine uvek, znaš. Tu si malo... S ovih strana mi ćemo. Malo si... Nisam nikad imao kontakt Nema veze, nema veze, znači ono... A ja. Osjećam se... Prljavština na kuleru, Osjećam se 4 od 10. Pošto nije mnogo prljavo, ali jeste. Ali pogledaj, nije da ne može neki Radovan da se nađe. Ohoho. Oho. Znaš ti šta radiš sada? Pa valjda sam odvojio sada od ozdo. Upekla cijela, brate, i stopila se ispod negdje. Evo ga, jaše konja beloga. Zato imamo... Kičma, znači srce, napajanje, znači ono i matična ploča je kičma. Ali dobro napajanje imam, realno, kad pogledaš kakva mi je ploča. Ja. A? Pa kad tako postaviš stvari, da. Znači to ti je ono, ne znam, nemam ni s čim da poredim. Sad ćeš da ubaciš procesor ovde. Ajmo da vidimo da li se seća. Gledam, ne, polako, znači ono, trougo, hip trougo. Ok, uvijek malo ga pritisneš prstom, ono, dole, samo dok spuštaš soket, samo malo, blago, ništa ne treba više jako. To je to. 7 od 10, bojažljiv je bio. Izvoli toalet papir u stranku jedan. Daj sad, napravi onako pufnicu, znaš već, bukvalno samo okreneš, ono malo staviš i sad uzmi dobro ga obriši. Ali treba mi ovo da obrišem. Tako je, znači za razmišljanje unapred 10 od 10. Ja sam ubacivao to ti je uvijek dobro da bukvalno ovako presavi papir i ovako bukvalno slači ga, buci ga. Dual core procesore sam ja ubacivao sam u kompjuter kad se pojavio neki prvi i5 treće generacije koje sam ja stavio. Da, kad se pojavio quad core on više nije znao, znači do 2 jezgre je ono mogo. Jesi ti jedan onih likova koji ne buni se za 4G, 3G i ono 2G, ali kad dođe 5G tu potočim u crtu. Tata nije htio da nas dvojica zajedno u kući sami sklapamo kompjuter kad se pojavio taj i5 jer on to nikad nije ubacivao. I onda rekao ajde, ipak nek oni tamo to sklope. Ali tata, mislim super je to bilo, nismo ništa morali da radimo, samo da instaliramo Windows koji se tek pojavio, Windows 8 i mogo se nađe crack pa nisam otvorio kompjuter. Ja sam jedan od onih dece što je stavio kompjuter u kutiji 2 nedelje dok ne nađemo adekvatan Windows da može da se lepo aktivira. Ali zato si izrastu čoveka koji ima skoro prosječnu ocenu 10 od 10. Skoro. Pa ne mogu sada, ono, znači, postoji samo jedan bog u sklapanju računara i... I bog. Kako ste? Odlično si to, sad iskreno, baš si ga upicanio, stavi sa strane. Hoćemo ovo da očistimo ili... Nema potrebe, znači ono, bukvalno sam, produvao sam, znači nema potrebe. Skidamo ove šrafove da se mogu staviti ovaj backplate. Ljudi nemaju predstavu koliko je zapravo stresno za kičmu sklapanje računara, uvijek se tamo položi kome mića. Ali ovo je prosto nevjerojatno, imam sposobnog čoveka koga mogu nagledam u sjedeći položaj. Sada stavljaš ovaj backplate ovde. Super, evo izvoli. Doktore? Pa neće to tako, Miko, mora plastikica ovo prvo. To mora negde stoji, pa da. 4 plastikice, lepi moj, pa ne. Oni misli, pa ne može tako, ne. Sad, da li je tako ili unutra? Pa to je pitanje. Pa ajde sada, stavi ih ovako, a kad ne znaš, stavi ih ovako kako si teo. Ne može, kako sam hteo. Jel mogu da... Ovako ne bi moglo. Tako ne može, ali možda je ovako. Ti imaš misla ovako, ne ide preko procesa. Ne, tako ne može. To ti pričam. Ne, moje pitanje je da li je ovako ili ovako. Nije sigurno zbog šafa, samo pogledaš šaf, pošto je s gornje strane, sigurno se ne šafe dalje, nego ide ovako. Onda to reši. Posle kažemo Mića, a nije Mića. Ćemo da mažemo nešto ili ja mislim da može i ovako. Ne, može, ma da bre, na golo telo bre idemo. Ništa sada u šafi ove da osiguramo soket. Inače ovaj način kačenja je prvo izmislila Noctua. Šta je genijalno kod načina kačenja? Ako dosta često menjaš procesor, igraš se hardwareom i slično, ti imaš sve tu zakačeno na matičnoj ploči, a promeni se praktično samo na ova dva šafa. Jako spretan momak. Ovo je najlepše pakovanje. Uskoro. Kratak predah. Thermo Grizzly, najbolje termalne paste i padovi u VIP House. Čekirajte link u opisu. To sada sa šrafcigerom dotegni. Odlično. Sviđa mi se kako steže, dečko je savršeno jasno, ne treba kao sivanja, nego odokle ide, vrate. Ovo je termalna pasta i uzmi ovu jednu špatulicu. Sad otvori termalnu pastu. Evo nisam nikad radio, stvarno. Pa sa špatulicom je malo teže, da. Sad uzmeš onako, ne mnogo, ali da bude, može, super. Povučeš po sredini jednu liniju od početka do kraja. Kao kad gletuješ ono.
I bukvalno ga izletuju sad do kraja. Ljudi sad pitaju zašto ne stavljamo zrno pirinča, pregusta je pasta, jako se teško nanosi, ako ćemo da nanesemo to koliko treba. Samo gledaj svuda da bude onako, bitno je da po sredini imaš najveći sloj, pa će posle fizika da odradi sve samo. To što ti ostane viška, nemoj se brine, ovde, bukvalno skineš to. Bravo. Ništa, sad imaš ova dva šrafa, priroda prilike sve radi sama. To je to, i samo sada isto sa šlacigrom da tegne za šrafove. Jer makoliko ti mislio si mega jak, sad ćeš skapirati da baš i nisi. Odradili smo najteži deo posla, ali ja bih sad ubacio SSD, znaš, dok još imamo prostora da radim. Vratno se podiže ovo. Dobro, ajde pokušaj da podigneš, možeš tu, a pokušaj na primjer, podigneš. Bravo, Mićo! Ovo je na magnet sve. Pa na magnet, Mićo, na magnet. Prvo se ubacuje ova strana, Da. prvo se ovdje zaglavi i onda ide ovdje magnet. To mi se sviđa što čovjek ponavlja, a zašto ponavlja? Da bi sam skapirao i naučio. Gurnaš do kraja da upadne, tu. Da, baš voliš. Upadne, bukvalno upaš do kraja, to. I sad ga samo spustiš i odradiš sa šrafu. Sad ću ja ti pomognem, možeš sa tim, ali stani Mićo, stani Mićo. Stani Mićo. Stojim, Ne žuri Mićo, ne žuri. Ne žuri, stojim. Glupo je da dobiš lošu ocenu zbog toga. Pomoć učitelja. Pa nemaš tako, vidiš da je učenik dobar, onda ga i malo boostuješ, ne budeš samo sad ubaci memoriju. Da li si upoznat, znam što kažeš, prvi ili treći, drugi, četvrti. Ali sad pročitaš uputstvo i vidiš koje je. Jer možda ove nove tehnologije su prvi i drugi. Možda su sad napravili modernije. Car, pogledaj ovo, aha. Olebati. Izgledaju kao turisti koji gledaju mapu. Dim slots. Bukvalno smo kao turisti koji gledaju mapu. Ček se gledaju ovako, sam gledaju. Da, ali mislim da ovdje na engleskom. Okej, sekiraši, što bi Duka rekao. Drugi, četvrti. Nekada na mojim pločama kad sam bio mlađi su i ovi se savijali, znaš. Pa da, i onda su skapirali da troše bez veze plastiku, smeta kada otvaraš s ove donje strane zbog grafičke karte, a i nije potrebno. Koliko je jak. Sad bi ja, na primjer, stavio ventilator. Sad njega mogu na bilo koju stranu, ja beš. Možeš bilo kako, samo gledaj da ti dokači do CPU fana. Znači, gledaš mu ovo, evo ti ga CPU fan. A sad kako ovo išlo? Pa to su sad male fore velikih majstora. Gledaj, najiskrenije, znači, ni ja nikada nisam doktorirao ovo, ali što bi se reklo... Jer nije toliko popularno. Što bi se reklo, ne, baš je popularno zapravo, nego to ti večito sad, samo mi iskopiraj kod drugi. Uvijek ću se snaći. Da, snađem se malo. Ovo si jako sve lepo uradio i sad tu nema neke prevelike filozofije. Sad, šta ja radim da ti prodam foru? Kad ubacuješ, bukvalno ga držiš za kuler ovde. Pa da, ja isto to radim. To, odlično. Onda ti je sve jasno. Lepo je to kad se sklapa računar, pa viš sad jedan šraf mu je smetao i on sad 25 u 10. Sve volim to kada se čovjek zbog jednog šrafa vrati. To znači da te čovjek poštuje to. Pogledaj kako Ne znam ja što pričam, ma pusti me, Dušane. Pusti, znači... Ajde nasmisli za kameru. A to je samo... Samo temporary. Temporary. Just temporary. Ovaj mu se ventilator čuje, kaže ima neki čudan krk kad se pali, tako da... Ok, sekiraši, da, podvučemo crtu, 9 od 10. Nije, imao si bate par failova. 8 ja sebi dao. Znaš zašto? Dobro, da bi moglo da se rimuje, da. Jasno. Šta je suština, ovaj deo ćemo sada ubrzamo, utizivanje kablova, proturanje kablova i slično je zašto, zato što jednostavno smara. Pa ćemo podignemo Windows 11, to ćemo se raditi u timelapsu i da onda vidimo šta se događa. Sekiraši, nikad ne znate gde će build da vas odvede i šta će se desiti. Imali smo par nekih poteškoća, par nekih problema, pa hajde da prođemo kroz sve, jer to jeste ideja ovih buildova i ovih upgrade-a da se nešto novo nauči, odnosno sve sazna nešto novo. Na kraju smo sve utegli, podigli smo Windows 11, ispostavilo se, pošto je Mića imao
neki random BSD-ove, da je jedan od hard diskova zapravo pravio te random BSD-ove, odnosno on nije provjeravao smart 100 godina, nije ni znao šta je zapravo smart kod hard diska, pa smo podigli HD Sentinel i stavili smo i videli smo da je problem kod jednog hard disku koji bukvalno pokazuje health od 40% i te podatke mora brzo da izbackupuje. Sad ovdje je nered i slično, ali to nije bitno. Ono što je bitno je da smo uradili ovde par stvari. Kod mašine morali smo da skratimo ovo crevo, jer je kod ove matične ploče za jedan slot sve niže i da bi sve upalo stavili smo crevo. Mašinica je utegnuta maksimum, sada će mu se grafička karta manje grejati, ona stara matična ploča je dosta grejala naponsku sekciju, ili onaj procesor zapravo bio overkill za nju. I onda kada je u pogonu sve i greje dodatno grafičnu kartu i sastoji temperatura grafične karte mnogo niže, išle su do nekih 45-50 stepeni maksimalno prilikom veli benchmarka. Kad staviš ruku osjećaš da je mašina unutra hladnija, znam da to sad zvuči nevjerojatno, ali opet ponavljam, matična ploča je bukvalno kičmeni stub, ono što je kod računara, što je kod čoveka kičmeni stup, odnosno kičma, to je kod računara matična ploča. Sada, kada smo podigli matičnu ploču, nije htjela da se butuje, ja nisam u matičnu ploču testirao, tako da rekao možda je DOA. DOA je skraćeno od Dead on Arrival, odnosno sample koji je stigo mrtav. I nije, na svu sreću nije to, uhvatila me najiskrenije panika, ispostavilo se da je onaj problem sa mišićnim ramom koji je jednostavno bilo su dva HyperX štapa, jedan je starije generacije, jedan je novije, odnosno rasprni su štapovi, pošto je ECS razvio za NZXT matičnu ploču, malo su nesjetljiviji na to, nas je to nekako radilo, ovde nije telo se podigne sa dva štapa, pa sam podizao napon i slično, na kraju smo odlučili da zabatalimo totalno tu priču i kada je bal neki masking bal, stavili smo 2x8 GB XPG memorije na 3600 MHz, Samsung BDI čipovi, dobra memorija, tako da smo i taj problem na kraju rešili jer je radilo samo s jednim štapom, odnosno radilo je soba, da budem iskren, ali na 2400 MHz, što je, pa ja ne znam, Crime Against Nature, odnosno zločin protiv prirode na AMD Ryzen platformi, dakle 2400 i Ryzen. Nemoj, to se ne radi, jednostavno mora da bude bar 3200 MHz ako mene pitate. Sada, šta je ostalo da Mići uradi? Ostalo je da zapravo ima dva hard diska od 2 TB, jedan je ovde kao što vidite. I taj njegov stari problematični koji je donao, drugi u mašini. Ja sam mu rekao da stavi 4 hard diska, to je 4 hard diska, jedan hard disk od 4 TB umjesto ta 2 od 2 TB, zdrav da kupi novi. Ja sam mu jedan dao 4 TB, odnosno instalirali smo prošli put. I da napravi, da mu non-stop radi backup fajlove, jer čovjek stvarno uredno sve je pravio katalog od 2012. godine pa na vamo fotografije i slično. I mislim da to ima jednu jako veliku vrednost i ne do Bog da se sutra izgubi podaci, a ništa ne boli kao kad se izgubi podaci. U opisu imate link do jednog softvera koji smo koristili i koji smatram da je super i ako ga kupite dobit ćete i Xcode i praktično ćete napraviti jednu veliku uštedu, košta $13,5 samo. Ali šta je suština, instalirao sam mu taj softver, ovde podigli smo i napravio sam mu da automatski radi backupe, odnosno pokazao sam kako se radi pa će on da napravi da automatski radi backupe svako veče, tako da ima sve na tih 4 TB, da mu pravi na taj dodatni hard disku 4 TB te dodatne podatke. Jednostavno hard diskovi su takvi, lako se pokvare, i SSD može se pokvari, u suština je da sve bitne podatke držite minimum na 2 mesta, eto to je neka suština. I okej, sada Mićini utisci. Pa, moji utisci počeo od Wi-Fi mreže 6E koju imamo u računaru, da ne mora da ide kabel ispod lajsne preko vrata da dođe do kompjutera, to je ono jako moderno, nekako sad osjeća se modernizovano. I mnogo je čudno što ploča sad ide do kraja dole u kući, što jako je čudno, ali da i vama je čudno, sećate se da je bila za nijansu manje i dosta je grejala sve to. Bukvalno sad imaš računar. I da ne zaboravimo, toliko si modern da imaš USB-C. Imao sam ga ja i pre, samo na toj ploči, sticajem okolnosti, nije radio. nije ima gde da se, što se kaže, da uđe. To je to, ima i USB-C još jedan pozadi, drugi sistem skroz, sve je skroz drugačije. Iako je isti kompjuter, nije isti. Sekiraši, to je bilo to, nadam se da ste živjeli još jednom klipu, mi smo se lepo zabavili, Mića je super prošao i položio, ako mene pitate, čovek je jako pedantan, utegli smo u mašinicu, pa da ne topimo mnogo, vidimo se uskoro u nekom novom klipu recenziju šta god to bilo. Ćao se!